Samo trenutak. Krstovdanski mir iz Bosiljka, kolega Dragan B. Popović, koji nam dolazi iz osnovne škole Vasa Pelagić iz Koteža, Beograd. Kolega, dobrodošli. Poštovanje. Da li se čujemo? Uključite mikrofon samo. Bolje vas našao. Halo, bolje vas našao, hvala što ste prepoznali i moj rad. Da li se čujemo sada? Da, ja vas čujem. Odlično, čujemo se sada. Hvala što ste prepoznali moj rad. Rad jednog veroučitelja. Čujemo se, možete da počnete. Dobro. Pre svega želeo bih da pozdravim sve učesnike sabora i vas kao organizatore koji ste zaista ovo podigli na jedan izuzetan nivo koji se meni jako dopada. Ja ne znam da li sam među prvim veroučiteljima koji učestvuju na ovako važnom skupu, na ovako važnom obrazovnom skupu, tako da mi je zaista velika čast i ovde sam i kao predstavnik crkve, ali i kao predstavnik moje škole Vasa Pelagić iz Koteža. Ovim smo se rukovodili u stvari da smo želeli jednu ideju jednog neverovatnog cveta, jedne biljke, da predstavimo učenicima, da objasnimo njen značaj, o kome čak i Josip Pančić govori da nas taj Bosiljak prati od rođenja, odnosno od našeg krštenja, pa sve do našeg ispraćaja sa ovoga sveta. Znači, smatrao je da u svakom vrtu treba da postoji Bosiljak, ne samo kao ukrasna biljka i kao biljka koja je lekovita, kao začin, već i koja ima ta neka crkvena dejstva. Učenici su bili učenici prvog razreda i to je zaista bilo jako teško ostvariti sa njima taj rad gde su oni sa svojim prstićima trebali motorički da uvežu bosiljak, da naprave bosiljkaču, a u stvari oni jadni ne znaju ni pertle da vežu. Tako da je to veliki zadatak učitelja u tom prvom razredu da rade na toj motorici, a eto ja sam imao tu sreću da izaberem jednu temu gde će oni to zaista i naučiti. Izabrali smo praznik koji se zove Krstovdan, na taj jedan tako važan praznik pronalaska časnog krsta u Jerusalimu, kada je 326. godine po Hristu sveta ravnoapostolna carica Jelena pronašla časni krst Gospodnji i taj dan je zabeležen kao Krstovdan u našem pravoslavnom kalendaru. Nastava pravoslavne veronauke je orijentisana ka ishodima učenja, ka jednom praktičnom i živom učenju, gde mi je u stvari metoda rada bila ta verbalna, dijaloška i verbalna, monološka, zatim rad na tekstu, a pre svega demonstrativna metoda, gde sam ja njima prvo pokazao kako trebaju da uvežu bosiljak od ozdo prema gore, da skupe te krančice bosiljka i to je zaista bilo jako teško. Bile su ukrasne trake veličine od 60 do 70 centimetara i makaze. Nisam im dao nikakvu pripremu prethodnih dana za to, nego zaista sam teo da bude to jedan vid iznenađenja i da vidim koliko zaista za jedan čas može da se postigne sa njima. Bosiljak je specifičan i po tome što je to biljka koja je nastala iz krvi Hristove na Veliki petak i od tada su rimski vojnici čupali bosiljak sa Hristovog groba i tako dalje, međutim on je neprestano rastao tako da on ima i simboliku besmrtnosti, zato se koristi pri vršenju svetih tajni za osvećenje domova, krštenje i zaista u još mnogo toga u crkvi. Čas smo naravno počeli molitvom Oče naš ili molitvom Gospodnjom, kako i uobičajeno počinjemo naš čas. Učenici su razredano došli kao i uvek
učionicu verske nastave, jer smisao našeg života i naše vere jeste u stvari radost. I zato Hristos u svom evanđelju po Jovanu, on kaže: sve vam ovo kazah da radost moja u vama ostane, a radost vaša da se ispuni. Sveštenik dolazi u pravoslavne domove, to se zove blagosiljenje vodica, odnosno blagosiljenje domova, i mi smo to prikazali na slajdovima preko video BIM prezentacije, gde su učenici zaista videli šta to sveštenik radi, na koji način, tako da, mada su svi imali iskustva, jer je u Kotežu jedan zaista živ verski život. Sa učenicima smo razgovarali o Bosiljku, pitali smo ih da li oni nešto znaju uopšte o tome, međutim videlo se da zaista ponešto i znaju. Onda smo počeli sa izradom Bosiljkače, to je bio ujedno i poklon za njihove roditelje. Analizom smo videli način vezivanja, metodom demonstracije. Znači, na licu mesta sam ja njima napravio jednu Bosiljkaču, pokazao kako se to radi, ali opet sam morao da priđem svakom od njih i da im lično pokažem, znači, kako da to naprave. Velika radost je bila zaista, pored mirisa koji su imali u svojoj učionici, i to prvi put, jednostavno su shvatili da svaki dom treba da ima Bosiljkaču i da je to miris koji je zaista neprevaziđen na svetu. Na kraju časa smo ponovili najvažnije informacije o Bosiljku, njegove svrsi korišćenja, kako u crkvi, tako i kući, a to što su im trebali da zapišu u sveske, ja sam to već oštampao kući i oni su samo zalepili u svoje sveske. Na kraju smo čas završili molitvom Bogorodice Djevo i razgovarali smo na kraju ipak koliko je darivanje važno i da onaj koji daje, onaj u stvari najviše prima. Jer ona ruka koja je ispružena i koja daje, ona u stvari može i da primi najviše za uzvrat. Hvala vam lepo na pažnji. Evo vidite i ovde kako učenici trče prema svojim roditeljima na kraju časa da pokažu i da se pohvale koji su dar dobili od svoga naručitelja i od svoje škole. Živeli i na mnoga ljeta.